Verovatno ste svi kao klinci bili vezani za Lego kocke. Ja sam jedan od vas, tako da u ovoj epizodi ćemo se posvetiti malo svetu i istraživanju Lego kocaka, ali onih sa početka milenijuma. Sigurno je veći deo vašeg detinjstva obeležio Lego sistem. Kocke iz Danske, svi znamo koliko su bile bitne za odrastanje svakog deteta i svega onoga što ste se kao klinci hvatali u prodavnicama igračaka, a neko nije imao novaca ili sredstava da vam kupi ogroman Lego zamak, ogroman ninja set, piratski brod ili neku egipatsku piramidu sa božanstvima i često smo bili ograničavani na one manje više male kutice koje smo dobijeli kao poklon. Ja vas u ovoj epizodi vodim kroz Lego kocke i ono što je obeležilo novi milenijum. Dakle, ne ceo Lego jer nemamo toliko vremena, epizoda bi trajala sigurno 3-4 sata, ali vas vodim kroz ono najbitnije i ono što je po nekom mom iskustvu obeležilo period odrastanja kada je Lego sistem u pitanju. Ono što je verovatno svima vama bilo poznato, to je onaj često magičan moment kada kao i ja, verovatno ste odlazili u prodavnice igračaka koje su bile u malom broju, verovatno nas koji smo odrastali na teritoriji Novog Sada ili ovi koji ste bili bliže Beogradu, verovatno ste imali drugačije iskustva, ali mi u Novom Sadu nismo imali toliki pristup igračkama kao što je Lego sistem, tako da smo mi morali malo i da se snalazimo. Što od prijatelja, što od rodbine, svakon bi nešto doneo ili bi neko dobio ili došao u posjet nekog Lego seta za neki rođendan, krštenje, slavu ili tako neki događaj tipa Božić, Uskrs. I često smo kao klinci čekali u stvari velike praznike da dobijemo Lego sistem. Prilično skupa igračka i dan danas, ali tada za nas koji smo prodavali čokoladne cigarete ispred zgrade i igrali se prodavnice sa lažnim parama, mislim da smo mi poprilično bili van budžeta. Čitav princip Lega u Srbiji je bio verovatno taj da ste se ograničavali na male setove ili one srednje setove. Ja sad ne znam kako se to zove tačno, ali ti setovi su bili nešto što je bilo onako najdostupnije nama klincima. Bar u mom slučaju, u periodu odrastanja kada je Lego u pitanju, a verovatno će se velika većina vas složiti sa mnom, je taj sam odlazak u prodavnicu Lega. Prodavnica Lega u Novom Sadu je bila negde gde je danas Parijski magazin. Tu su bila neka velika plava vrata, možda će se neko setiti o čemu pričam i voleo bih u komentarima ako se i seti da mi kaže kako se prodavnica zvala. Sećam se da je bila na sredini tog lokala, ogroman lokal je bio na sredini tog hodnika te zgrade i to je bila neka stara juga varijanta zgrada u kojoj je bila neka administracija. To se sećam da su tu neki stalno ljudi u delima prolazili i da je ta radnja Lega bila onako u sredini i bila je poprilično dominantna, jer čim ste ulazili na vrata, ulazili ste u stvari u radnju Lega, dakle otvarali ste jedna vrata, već ste na druga vrata ulazili u taj lokal. Na većim, odnosno višim policama su stajali ozbiljni setovi Lega. U to vreme Legom je dominirao taj neki castle fazon, odnosno taj srednji vek i zamkovi. Pojavili su se pirati, već su bili na izlazu, sećam se, i dolazili su novi setovi nakon tih, a tu su bili Indijanci i kauboji. To im je verovatno bio i standardni set, vidim da se ponavlja često kako sam istraživao za ovu epizodu. Od tih nekoliko setova, naravno postojali ono kao rip-offovi, dakle imali ste ogromne setove i onda ste imali te male setove kao i danas, što imate kao sa jednim onako čikicom i ne znam, automobilom, nekom kočijom i slično. Vi ste ih gledali na tim policama kao svete gralove vašeg odrastanja i doći u posed istih je bilo jako teško. Sećam se da je, toliko mi je ostalo upečatljivo, sećam se svega i svačega i svog detinjstva, ali ovo je bilo baš upečatljivo da je jedan od tih setova koštao čak velikih 9.000 dinara. Mnogo. I sećam se da je jedan od onako omiljenih setova bio taj Lionheart varijanta, to je bio neki zamak sa nekim lavovima, grbovima na štitovima i ti setovi su bili baš super kad su bili mini setovi, neki vitez pa neki protivnik, pa je Burazer uzimao nekog protivnika, ja viteza, pa smo pravili kao kompletan scenarij. Tako da se tu negde izdvajaju setovi poput tih, dakle, vitezova, onda zatim tih Indijanaca, svega ostalog, ali vremenom kako smo odrastali, tu
pred kraj negde kada je Lego postajao baš onako već izlazi iz mode, već sam se nešto drugo interesovao, dolazila je tu tehnologije, igrice i ostalo, tu je Lego već pada u onaj zapećak što kažu od 5 do 12 ili od 7 do 13 godina i slično. Stvarno ne laže ta skala, prosto interesovanje, sad bih volao da laže, pošto bih da se vratim nazad da me baš laže skala i da dan danas imam te setove. Ali u svakom slučaju sećam se da je najveće otkrivenje bio upravo taj Egipat set. Dakle, kompletan set istraživanja kao na fazonu Indiana Jonesa imao je priču gde su ti neki istraživači išli nekim autićem da istražuju piramide, onda ste imali piramide, pa ste imali faraone, pa grobnice koje su se sklapale iz setova, pa ste vi od malih setova dobijali veliki. Znam da su uvek postojali u radnjama koje su bile prebukirane Legom, postojali su oni katalozi. I vi ste stalno morali bar katalog da uzmete, oni su bili besplatni, neki su se ozbiljnije, čak mislim kasnije plaćali, ali ste vi kroz katalog imali onaj Lego Duplo za decu, baš male bebe, a onda ste imali, ne znam, taj neki set koji je prolazio, imali ste te setove koje sam nabrojao i onda ste imali, u to vreme se pojavio onako set koji meni nije bio zanimljiv iz prve, ali su se pojavili ti kao Lego Technic setovi koji su bili posebna ograda od samog Lega i onda ste vi imali u stvari Lego Technic setove koji su bili kao za stariju decu, ali su bili jako teški za zaklapanje. I onda je meni to bilo kao cimanje, kao Technic mi nije te rupice i to, međutim to je negde obeležilo odrastanje Lega jer ste se delili na one koji su skupili klasičan Lego, koji je imao neke priče, imali ste ljude koji su skupili Technics i kasnije taj neki architecture kao Lego koji je bio u stvari da gradite svoje dizalice i ostalo, mislim da se zvao set Mindstorms, čini mi se da je ta neka varijanta bila i bio je poprilično popularan kod starijih generacija. U tom periodu pojavljuje se revolucija bukvalno na polju Lega, bar kod moje generacije, ja vidim da su kasnije još neke generacije ispratile čitav taj set. Pojavljuje se Lego Technic, ali Bionicle. Predatorski urađeni likovi koji su mogli da se pomeraju, koji su imali mehanizam kompletan koji je mogao da pomera ruke, onda dole noge ste mogli da nameštate kako god, da ga stavite na razna mesta, ne znam, na drvo, negde iza nekog kamena, da pravite neke ozbiljne stvari, jer je cijela priča Bionicla, u stvari pratili su je stripovi, priče i kompletan lore je postojao iza Bionicla. Dakle, Bionicle je bio u naše vreme nešto jako ozbiljno i imali ste setove tih likova iz Bionicla koji su se skupljali. I dakle, kako ste ih skupljali? Skupljali ste neke male kodove kojima ste ostvarivali neke popuste koji imaju internet. Čak sam našao nekim malo kasnijim setovima i neke kodove koji su nosili na internet pa ste mogli nešto da skidate i svašta nešto i bili su, kažem, stripovi, filmovi, serije, crtane i ostalo, tako da je Lego tu napravio revoluciju, pošto su u tom momentu poprilično nekako bili finansijski ugroženi, napravili su priču sa Bioniclom da Bionicle u stvari bude deo nekog potpuno novog pristupa Legu, što će kasnije otvoriti, kao što i znamo, kompletan upliv njihov u svaki segment nekog sveta zabave. Bilo je tu, jel tako, i video igrica, bilo je tu i serijala i svega i oni će sa tačke proizvođača igračaka ili, mislim, kocaka prebaciti u proizvođače onako dugometražnih crtanih filmova, blockbustera, ono kao Lego Batman, Lego Star Wars, Lego svašta nešto, jel? I tu je negde Bionicle bio prvi taj neki iskorak ka tome da imaju neki originalni serijal gde je Lego onako baš pravio svoju potpunu svoju neku priču i neke svoje nove superjunake i Bionicle je apsolutno eksplodirao kao takav. Te maske na tim likovima su mogle da se menjaju, vi ste mogli od jednog lika da napravite 2, 3 i mogle su oči da im svetle i svašta nešto je tu bilo. Ja ne bih bio ja da vam nisam doneo ovu kutiju, jel? Ne znam koliko sada može ovo da zoomira mene ili kutiju, ali evo ja i Bionicle, ovo je neki crveni. Vidite, tu ste imali taj neki promo kod, ovde je on bio kao sastavljan, jel? Tu je negde bio, da, sada mi je prestava, evo, tu je negde bio taj kao kod koji je mogao da se pomera ovako, onda se taj papir pomerao i vi ste mogli da nameštate po tom papiru u stvari, bože, gledam režiju i ne mogu da namestim.
Ali u svakom slučaju ovde ste imali te neke kodove, imali ste neke stvari i kutija je ovako izgledala, ovako su im izgledale glave bez maske, jel? To je bila neka varijanta i to je, znači, ta kutija, u toj kutiji je dolazilo sve, bio onako, poprilično onako simpatična kutija. I nesvakidašnja i bila je onako baš u skladu sa novom digitalnom erom, početak milenijuma i slično, dakle unutra je, ne znam, to su neki Pokemon sličice. Ovo sam našao negde, neverovatno, u nekom dečijem setu koji sam našao, dakle ovo je bila neka kao glava i to, i oni su mogli, dakle, da pomeraju, imali ste taj mehanizam, bože kako izgledam glupo, mogli ste da, jel, pomerate, da, ruke. Sve ono što je u stvari Bionicle bio je neko novo otkrovenje. Kasnije, kako dolaze filmovi o Harry Potteru, recimo Harry Potter je bio sjajan set. Ja ga lično sam počeo da ga skupljam od nedavno, imam neki kao, neki dvorac, neki iz 7. dela, čini mi se nešto, neki segment Hogwartsa, ali u svakom slučaju dalje su kocke skupe, one su i tada bile skupe, ali kada su se pojavili oni i Star Wars tamo, posle one epizode 1, onda je buknulo, ako se sećate, tad su i buknule i igre i onaj pod racer i šta ja znam, taj ceo segment je proslavio, u stvari Lego mu je totalno se razvio u tom momentu kada se Star Wars pogotovo pojavio. Bilo je tu još nekih setova, bili su oni Shogun zamci, recimo Shogun je bio odličan set koji se pojavio isto početkom 2000-ih, tamo i bilo ga i 99. 98. ali mi smo još i dalje klinci bili, tako da je Shogun nekako bio malo kasnije, ali i on se pojavio u tom nekom periodu kao sjajan set koji je bio baš dobro urađen. Ne treba da zaboravim ni jednog jako dobrog prijatelja mog iz Novog Sada koji je imao policijski brod, odnosno kao taj Lego City, Lego Patrol, Lego Police, ili šta već, to je bio taj City deo Lega koji je bio ludilo i tu ste imali kompletne gradove kao i danas, ali taj set koji je on imao, to je bilo onako nama revolucija kao klincima kad se pojavilo onako policijski gliser koji ima sve živo, palubu, ispod palube, prostorije za praćenje, radari i slično. Tako da imali ste i taj segment Lego City-a koji meni nije bio nešto interesantan, ali je bio uvek je bio zanimljiv i uvek je bilo super se s njim igrati ako ste imali više kocaka, neko je imao ono kod kuće one velike kutije na kilo, pa smo mogli da pravimo uz neku priču još nešto da dodamo, one table velike, šta ja znam. A jedan od glavnih setova koji sam ja imao, recimo dobio sam ga za rođendan, to nikad neću zaboraviti, bio je indijansko selo, neko srednje veliki taj Lego u kom je bilo ono kao vigvam, neki poglavica, konji, neki kauboj koji napadaju selo i slično, tako da ipak sam imao taj neki srednje veliki set, ali ostaje žal uvek za tim velikim dvorcima koji sada već dostižu kolekcionarske cene i to je jedna od igračaka koje su baš narasle što se kolekcije tiče i one su Legu omogućile da je i dalje kocka koja je tražena, igračka koja je tražena, jer stvarno nije teško da mogu ikada propadnu i pored takvih kolekcija i svega ostalo što danas izbacuju. Voleo bih da, eto, u komentarima i vi prokomentarišete i ispričate vaše iskustva sa Legom. Jako bih voleo da započnemo temu neku u onom kao community varijanta, kao u komentarima, pa da vidimo ko je kakva iskustva imao, gde je nabavljao Lego, to me živo zanima. Pišite u komentarima šta mislite o epizodi i šta mislite naravno o Legu s početka milenijuma i dajte još neke predloge ako je neko još nešto skupljao, sve mogo što sam nabrojao, verovatno postoji još setova. Vi ste na kanalu Milenijalac, mesto gde nostalgija nije simptom, nego je nešto sasvim normalno, tako da do sledeće epizode vas pozdravljam. Ćao!